da još jedna veoma lepa akcija koju su sada evo stručna škola organizovala. Mi smo veoma zahvalni svima koji se odazovu ovakvim akcijama, kao i prethodnim akcijama koje su bile za Mateju. Naravno, dosta ljudi se odaziva na ovo da žele da nam pomogne u bilo kojem smislu. Ako ne finansijski, onda u nekom drugom smislu žele da nam pomognu. Mi smo zahvalni svima koji žele da pomognu našoj malom Mateji. Naravno, svi smo uzbuđeni zbog ovoga, jer stvarno nam je potrebna ova pomoć za oporavak našeg sina. Mati je potrebno 30.000 mesečno za lekove i za mleko koje je potrebno, koje se ne proizvodi u Srbiji, već u Holandiji, koje je veoma skupo za naša primanja, pošto u našoj porodici samo suprug radi. I iz tog razloga smo prinuđeni da nam neki drugi ljudi pomognu, kao na primjer ove akcije koje su održale za Matiju, zato što sama finansijska naša situacija je veoma teška, zato smo veoma srećni što ima dosta ljudi da nam pomognu na bilo koji način. Mi baš smo bili iznenađeni kad su nas pozvali da žele da organizuju humanitarnu predstavu sada za Mateju. Naravno, tu smo čuli da žele dosta ljudi i kasnije da održi još neki koncert, smo čuli i mnogo toga još žele u bliskoj budućnosti da se desi za Mateju.